Ako ne budeš s njim, ti si svojim mužem završila. I sve ono od onih 5 godina što ste bili zajedno, ne pišeš po tome i ne sraš po tome. Kapiraš? Sve znači, i to je odvratno, a još odvratnije, ja sam rekao, meni je odvratnije, ljudi jebi ga i budu prevari se. Sve posle toga je meni odvratno s ove strane. Znači, tvoj odnos prema njemu, tvoje ophođenje prema, odnosno tvoje, kako si ti rekla, gađenje, prema njemu, prema vašoj vezi se jako ružno. Šta si radila s njim 5 godina? Sve posle toga. Meni bi bilo iskrenije i bolje da si rekla jebi ga, ja sam zaljubila u ovog, druži idi svojim putem, ja hoću da budem s ovim, to je to, i sutra ne kažeš ni reč tom dečku. Kad to napadi, kažeš izvini, tako je bilo i to. Pravo se. Jebi ga. Nisam mogla u tim momentima da razmišljam. Šta? A nisam mogla u tim momentima da razmišljam tako, racionalno. Pa, znaš, kažem ti, evo, iskreno, baš u studiju je bilo, ko ti je zapoznao oko neka situacija, ja kažem da Lilano ponašaj nakon te prevari svega. Kako možeš da uzmeš da seravaš mu svoj život? A ti si napravila stanje, jer on tebe prevari, ni. Ti si njega povredila. Ti se njemu usrala u život, nije on tebi. E onda ti uzmeš i kažeš ti si meni uništio život. Kako ti je on uništio život? Znači, do tog trenutka on ti nije uništavao život. Trenutka kad si ti napravila stranje, ti kažeš njemu ti si meni uništio život. Kako on tebi uništio život? Ne sjećam se. Zato ljudima, ljudi što bi govoriš, što praviš, što, kako, ako si rekla da ne voliš da ovo, da ono i radila to, kako tebi sad to smeta? Realno to bi trebalo... A ne mogu da ga ne volim, matora, ne lupaj. Šta ne možeš da? Naravno da ga volim. Ali u tom trenutku se to desilo, prestale emocije. Pa ne, možda može onda ti bude drag, ali ne možeš baš da ga voliš i da uradiš tako nešto. To nije ljubav. Joj, pa nisam ni prva ni poslednja koja je uradila ili uradio, pa su se onda vraćali kraj. E vidiš to šta radiš. Naprimjer, ja ti sad kažem, ti kažeš pa nisam ni prva ni poslednja. To si trebalo tako kažem, nisam ni prva ni poslednja, prevarila sam te. Ja sam ljubavnica, prevarila sam te, posramiš i spustiš glavu. Nisam ljubavnica, preljubnica. Ali ne možeš ti u tim momentima da razmišljaš kao sad. Razumeš? Da, volim ga. Kad si mi tu njega zajebala? Kako ga voliš? Kako ga voliš? Ne voliš ga. Ne možeš da ga voliš. Ne mrzim ga. Ne mrziš ga, da ga voliš, da možda imaš neko... Da si svesna, neko sažaljenje, da ti je krivo, da se kajaš, da zbog toga bili... Dajte mi stvari, ljudi! Da ti to pali, da ti... Jebote, u 8 ujutru, brate. Da si ga volela. Ma ne bi dozvolio... Pa ne, naravno da ne bi, jebote. Jebote, desilo se. A to si ti meni tako pričao. A tako kažeš. Nije bilo, sviš kaj garažica ti je... Da li mi sad nije tako? Da li si mi pričao oko... To si ti ja krivo. Evo su mi stvari. Da, ali zbog tog ponašanja... Ja ti... Kad bi... Da si uzela... Najiskreno ti kažem, da si uzela, posramila, spustila glavu. Da ja nisam uopšte ušla ovdje, to bi bilo najpametnije. Da sam. Ja ti pričam zato, posle toga... Paraju se ljudi, sve to stoje. Jebote, spustiš glavu i kaže, brate, ono... Pa kao šta sam uradila i ovom dečku u živote, izvini, tako sam žela, hoću da idem svojim putem. Ti, brate, ono, ti si govno, ti si ovo, ti si ono, a on, dečko, ti ništa uradio nije. Pravo si. Da uzem jaknu samo, a ne možeš tako? Žena, mogu.